Ćao dragi ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Trenutno je 3 popodne i mi smo krenuli u Wiesbaden. A razlog tome je zato što je moj dragi muž, gospodin Aleksandar Stevović, prošli put dok je bio u shoppingu, bio je uskočen soda u slačionici i uzeo je moj telefon i ostavio ga u slačionici. Međutim, dok smo to skontali, već se bila zatvorila radnja, pa je onda on bio u Kini. Tako da sada idemo po njega. Ja sam jutros snimala onaj cleaning rutin i otprilike pola dana mi je za to trebalo. Ova dvojica su išli negdje vani da skitaju. Šta ste radili? Lumpovali. Gdje ste lumpovali? I što ja za to ne znam? Najbolje da ne znaš ni gdje smo bili ni što smo radili. Šta ste radili, vas dvojica? Šetali, obavljali stvari koje su neophodne i posle uživali u divnu kafu, ručali i družili se. Šta ste ručali? Ručali smo kozi sir, cveklu, orašaste plodove. Ta si inače obožava cveklu, to me baš ono iznenadilo, ja ne volim cveklu. To je na ocenu. Uglavnom, danas je poseban dan, very special day, zato što posle Wiesbadena idemo u Keln i treba da pokupim vjenčanicu. Ja sam strašno gladna, nisam ništa jela, uzela sam chicken box u McDonald'su, tako da idem da se nažderam. Aj, čao, čujemo se kasnije. Ćao. Ćao. Koja se probudio. I si lijepo ispalo. On ne vidi ništa od sunca, tek se probudio. Mi smo upravo stigli u Wiesbaden. Alex je skočio samo da skočio. Odšao je da uzme ovaj telefon i onda moramo baš brzo da stignemo u Keln da nam se ne zatvori ovaj salon. Eto tako. A ja sam puno gladan i moram nešto da ručam. A ja sam isto gladna i ja ću da ručkam ovu glavu. Noš. Može tako. Može. Pisa. Ovo su hippies, odnosno hipove bio kašice. Ovo je mango marakuja i kruška jabuka. Ovo je druga već zaredom koja Tanasija jede i super su ovako za kad putujete negdje, zato što vam ne treba ni kašćica ni ništa, nego ovako samo cijedite kao sokić bebi. I ono, mislim da su super ukusne, Tanasija ih baš obožava, tako da eto. Mi baš žurimo, Alex bukvalno leti zato što trebamo što je prije moguće da stignemo u salon. Oni rade do 6:30, sad je 5:30, a mi imamo još, koliko imamo još? 60 km, tako da daj Bože da ostave otvoreno, s obzirom da se može desiti da smo 350 km prešli i da dođemo i poljubimo vrat. Ja, meine Frau sagt, er macht jetzt ein bisschen sauber für sie. Ja, genau. Steht du?
šta je to? Nešto lijepo. A šta? Nešto. Koja je haljina? Moja. Moja. Možemo da bacimo sneak peek? Ne, kako? Kako? Ne znam. Ne može, ovdje ima slika od modela, kako izgleda. Ajde, samo skloni ruku sekund, samo ajde sekunde. Ajde. Ne, pa da neko skriješ odmah. Ovo je venčanica godine. To ne smije da se otkri. To je stroga tajna. Da si srećna? No. Nemo da je gužvaš, halo. Pa ne, ovo se ne može zgužvat, ili? Ne znam, nemoj je gužvat. Čuvaj je, tako, tako, bravo. Eto me, eto me. Vas dvojica, gdje se vi nalazite? U takozvanom Okeni restoranu. Okeni, opet, ja sam bili u Wiesbadenu, došli smo u Kem Okeni, mnogo je bolje ovdje. Hrana je ludilo. Svašta nešto imamo. Inače, ja pijem jasno za čaj. Nas je pijem vodu, ja isto pijem. Mm. Koliko vam je preporučivo da dođete u ovakvu vrstu restorana kad ste gladni, s obzirom da ovdje vam je sve ono porcija da čalabrcnete. E sad, jedna porcija kad naručite 10 nekih stvari, to je sve nešto vrlo, vrlo malo i onda morate čekati 15 minuta da biste mogli opet da naručite i opet da jedete vrlo, vrlo malo. Tako da sam ja mnogo gladna. Sada si opet jede slatki krompir, jede piletinu, pije vode. Moje male frčkice. O, boj. Šta ćemo se reći? Njemu. Ne može da će. Evo. Njam, je li ukusno? Da. Još taj, ajmo, sljedeća. Dragi ljudi, danas je potpuno novi dan. Mi smo sinoć bili stvarno umorni i imali smo dug put kući, tako da nisam više snimala. Uglavnom, danas dolaze Aleksova rodbina i mi treba da idemo u Stuttgart, da imamo neke obaveze, da obavimo shopping i tako dalje. Tako da mislim da ću ovdje da završim vlog. Nadam se da vam se svidi ovaj kratki vlogić. Ovaj drugi put će biti malo duži, obećajem. I da, to je to. Ja vas puno ljubim do sljedećeg puta. Ćao!